Ovih dana tema broj 1 o domaćoj poljoprivredi je stanje u stočarstvu. Trenutnom situacijom su naročito nezadovoljni proizvođači mleka, kojima ovih dana stižu iz mlekara obaveštenja da će otkupne cene za naredni period biti manje, ponegde čak i za 20 dinara. Posle razgovora sa ministarkom poljoprivrede Jelenom Tanasković, proizvođači mleka iz Banata iz vlade Srbije izašli su zadovoljni. Dobili su obećanje, kažu da će za mesec dana, kada isteknu uvozne dozvole mlekarama, država ograničiti uvoz sirovog mleka većom kontrolom kvaliteta. Nadaju se da će time sprečiti da im jeftino strano mleko lošije kvaliteta obara otkupnu cenu. Stočari traže i veće premije, a iz ministarstva im stiže predlog drugačijeg rešenja. Ministarka je predložila da je bolje da se povećaju podsticajna sredstva po grlu nego premija i donekle u pravu ocenjuju proizvođači. Ako se poveća premija za 5 do 10 dinara po litri, mlekare će smanjiti za toliko cenu mleka, kažu iz Udruženja proizvođača mleka Banata. Stočari tvrde da im je na ovom sastanku obećano da će po grlu sa 25.000 dinara podsticaji biti uvećani na 50.000. Ministarstvo je takođe obećalo da će u Skupštini predložiti da se stočarima produži zakup poljoprivrednog zemljišta za 10 godina. Sat vremena posle poljoprivrednika na sastanak u ministarstvo došli su predstavnici mlekara. Oni o razgovoru nisu govorili, a ministarstvo saopštava da je dogovoreno da narednih dana mlekare dostave stav o cenovnoj politici za naredni period. Ovim vestima iz mlekarskog sektora treba dodati i informaciju da je ponovo odobren izvoz mleka i putera iz Srbije. Zabrana izvoza istekla je 31. januara. U međuvremenu, dok smo pripremali informaciju o ovim događajima, došlo je do novog razvoja situacije. Naime, ostala stočarska udruženja nisu bila zadovoljna onim što su ispregovarale njihove kolege iz Banata, te je nekoliko stotina proizvođača mleka iz cele Srbije došlo na protest ispred Republičke vlade i javno saopštilo svoje zahteve. Evo ovako, jedan prvi urgentan zahtev, rekli, to jeste premija na 20 dinara. Vi dobro znate da sam prošle godine skinuli 5 dinara premije na osnovu da smire situacije oko suncokreta i ostalo. Koliko smo bili, izašli smo u susret, međutim oni to vide sad sasvim drugačije. A drugi zahtev jeste prestanak uvoza mleka i regulisanje tržišta. Treći zahtev imamo da se dozvoli, znači, izvoz svog mleka iz Srbije. Po četiri, da se vrati sa 25.000, što smo imali, da idemo na 40.000 po grlu. I da se vrati sad sistem koji je bio, ne da ide kao do sada što je javni poziv. Može ići javni poziv, ali to se mora uvesti. Znači, postepeno, ne može ovako preko kolena da se ide. Pod B, da se formira radna grupa. Znači, kad kažem radna grupa što se tiče mlekarskog sektora, jeste da tu grupu većinu čine seljaci, proizvođači. Niko ne zna šta je nama potrebno. Mi smo ti koji znamo šta ne potrebno. Oni su tu, da li mogu da nam izađu u susret ili ne. I najbitnija tačka jeste tačka 6, gde smo mi naveli da moramo se izboriti za našu garantovanu cenu mleka. To jeste štićenu cenu koju će se braniti, za koju smo jasno dostavili kalkulacije Ministarstvu poljoprivrede još prošle godine. Te kalkulacije niko nije mogao da obori, a to je se promenilo u odnosu na prošlu godinu, otišla 13 dinara gore. Ja bih vas zamarao sa ovim, svi ste upoznati ove iste zahteve, da ne bude da se neko zabunio, ćemo ponovo predati ovde. I samo da kažem, u toku sedmice, ako se ne bude ništa rešilo, eto nas na ulici, ali malo radikalnije. Proizvođači mleka okupljeni ispred Ministarstva poljoprivrede, jednosatni protest završili su prosipanjem uvoznog poljskog mleka niz Nemanjinu ulicu, a svoje mleko ponudili su da poklone Beograđanima. Od predsednika Vučića javnost je na sednici Skupštine Srbije čula da je rešenje ovog problema na vidiku i da će odluka o povećanju premije za mleko i subvencija po grlu biti doneta u narednih 7-8 dana.